samo se znači tebra, treća runda je pokorena traka tokom koje se tiče i menja brate matrice ili brzinu ili kako on to bude istripovo, a tvoje da se snađeš preko tog bita. Da li ćeš zemovati ili prestarovati, to ostaje na tebi. Ali pojenta priča je da sam šao, sad ću da kažem. Treća runda, finala je beton, znači akcija na drugoj rundi je da vidimo kako se zalazi nešto što je u komentarima. I treća runda kao šaj na tijelu. Ovaj je to da se nekujemo da pravimo šao. Ajde, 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 pusti prvna puta. Ajde, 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 I'm gonna make you mine.